Ma šta? Vi kažete da imate tri kade. Da. Ali ja imam tri kade i jedno ajde. Pa ja sam čovjek, zato kažem, gospodin penzioner, pa imam tri kade. Da. Hoćete vi meni pomoći da ja pokažem našim gledalcima kako, za one radoznale, kako izgleda moja prednjica? Pretpostavljam da vas ostali detalje ne zanimaju, ja to ćete vidjeti kad bude gotovo. Pa ne znam, vi ste kasni, šta ko? Gde da vidim prednjicu, majstre? Evo, to je kožuh. Aha, evo da pokažemo. To je prusluk, vidite. I sad, kad ovo spojite, majstore, sneg može da počne da pada. Jedna dođe sa druge strane. A smo složili boje. Dođe s druge strane. I tu dođu leđa. Evo ovako, to bi sad to bilo. Evo da pokažemo ovako. Izvinite što sam okrenuo leđa, ali to je samo zbog mustre. Da vidite kako kroji majster. Oho, majster. To je to, tako ide. Da, ništa. A to ovčije? To bi bio, da. Ovčije? Ovčije, da. To bi bio prusluk, da. Koliko vi radite ovo već dugo? Ovo? Od 45. godine. Sam ošao na zanat. E sad? U 45. od 48. sam se oslobodio. Čija je ovo strana? Da li Ćurčija? Ćurčija. Ćurčija. Čemu razlika Ćurčija, Krznar? Pa kaže, Krznari to je više dame nose, znate, krzno što je gore, znate, a mi Ćurčije... Ova strana ovako? Tako da, da. Ovo je damska strana? Tako je, da. A mi Ćurčije više radimo, mi HTZ više opremu. Kažem, grudnjake, i donese od bobe taj pršnjak, kaže, na njoj. Evo ovako što je gore. Znate, HTZ, prusluk je te sa što sam se probali, da, grudnjake, da, mi kažemo grudnjaki, pršnjaci, grudnjaci, znači, može platneni, može ovako košni, eto. A može i ženske. Ženske, onda mećemo tu cicu tako okolo, da bude malo lepše. Znate. Pa sad ko voli cicu, može kod majstora dođe. Tako je, da, eto. Majstore, mi kažemo, šta ste s ovim radili? S ovim smo, evo šta smo radili. Ovo mi donela snaja, bratova, to je bilo dugačko, evo ličko. Vidite, to je bilo to ličko. Znači, to neka nova moda sad, kraće se nosi. Da, kraće, znate šta, to je kupljeno možda predno 15 godina, onda se žene malo ugoje, znate. Pa rode bebu dve, onda se one malo rašire, onda donesu, pošto ne imam tako isto, onda to sećam koliko mi treba i to onda proširio sad, vidite, to sam proširio sad s otim, jel? Aha, pravi ste majster. Tako je, da, i onda to se ubaci i tu i onda samo ima da uskoči unutra, vidite, koliko je sad to lepo, široko. I dobijemo širinu, recimo 20 cm, vidite, eto. Da bude komodno. Eto, to je sad radnika, vidite. Ovo je babin. To je babin, eto, vidite, eto. To pravimo tako, eto. To je babin. To ima jedno 15 godina ovo, otprilike. Ovaj? Da, ovo ima jedno 15 godina ovo. Eto. Vidite, eto. Eto. To je to sa što ste probali, to će biti to. Eto. Vidite. A možete vi meni da napravite jedan makav? Može, može. Ja sam sašio za mog života jedno 5-6 opaklija, tako i ducina kod majstora kad sam radio. Kad sam ošao Novi Sad, to se nije radilo već. Su bili šareni onako? Da, bilo je isto, da. Tu isto polak šarena, dole, gore, dva reda popaklija. To je lepo, jako, i sad to i nema. Morao bi ja sad dobro i da mislim da bi mogao, možda ne bi znao i napraviti. Pa kad sam pravio pre 50 godina. Zašto to radite? Šta će vam to? To poklonim ženama, da me spominju. Kad umrem da mu otprate. Pa ne. Eto, to tako ja te sad. Pa vas spominju kad zagulice tabanemo. Pa da, evo, to sad napravim, evo, recimo, eto, par, ima tu i mali. Pa ne, onda ima žene i mali, evo, manja, vidite, eto, pa ne. Ima to, ja tako to sad, to će onda da... Ovo je za mlade, ovo manje je za mlade majke, ne? To je za mlađe, da. Da. To ne delim ja to devojkama, ženama, koja je veća, onda lako je to malo. Da se čuvaju. Pa da. A kakva mi je ono koža tamo, mislite? Sad ću ja to moći da vidite. Sad ću ja pokasti. Šta sad tu ima? Žene moje, pa da, evo, tako da je okroji, pa ne može ovako turiti unutra u cipar, bit će joj ovako onda. To je ono što ja kažem, peglanje, jel? Jel te? Jel? Evo, hoću stati ovo. Znači, vi mi pomožete da namontiraju kako treba. Pa da, eto, i sad ja tuđem tako. Boš pomozi. Boš pomozi, les devojka. Evo, to bi to bilo, evo. Radio ne može ništa, majstri. Šta radio? Čim sednete za mašinu i radio se pali. Pa da, ne može, mašine ne rade. Tako je namestljeno. Sad kako sam izgorao, znate, tako mi je sad uvedena struja. Šta je bilo?
Po, tu je bio jedan radio, Nikola Tesla, star, jedno 50-60 godina, onaj prvi što 45-60 godine. Tako je lampaž, da. I od njega je krenulo i od sva mi radnja izgorela. Gdje ste vi bili kad je bilo? Pa tu sam spavao i pola dva noću, i da je počelo nešto da puca. Znate, evo, vidite, evo. Sad ćete vidjeti i ovu. To ja sad lijepo stanem kraj pijaca, žene, zabadava delim. A da, evo, onda one uzmu. Kad je zabadava, oči? Zabadava, po kako neće na ovo. E, majstere, samo da ja znam. Pa da, evo. Sad ću ja probati kao vi. Pa da, evo. Zabadava. Pa da, evo. I sad tako lijepo, evo. Osjećam, vidite. Raspitala neka što to zabadava ide? Šta sam dužna? Pa nije to onda, ja one jedno drugo čuju, znate, pa onda one dođu, a nekad ja kad vidim, kaže dođite kod mene, i onda tako, eto, ja njih onda, tako je bilo i za torbe, znate, eto. Sigur, imam i spisak, jedno, preko 300 torbi sam napravio. Gdje to još ima zabadava nego kod majstora? Pa kod mene ima. A, majstora svaka. Znate šta je, mnoge stvari ja to vidim tako i u otpadu, znate, po povoljnu cenu, znate. Onda ja to uzmem, uzeo sam taj točak, krug, skaja, onda od tog računa šta me košta, kad nemam posla, ja ovdje se dođem pa tako pravim, da me spominju, evo. Eto sad, to tako stavite. Pa ko vas ne bi spominjao? Vidite sad, eto, po tada lijepo, gledajte tamo u cipelu, evo, vidite, tako, onako. Čekajte da pokažemo mi damama još jedan put, samo lagano. Pokažite vi njima još jedan put, tako. Evo, poslijem sad sašu. Desno, desno, levo, na levo. Tako je, lijepo, uzme samo lijepo ovako, dio, ovaj, daj mi tu, evo, sad resimo, evo, ako je to čizma. Ali ne mora da čizma, ovo je moje, tu ja radim. Evo, stavi lijepo ovako, evo, vidite. Evo, milina. Pa da, eto, evo, ja sam meni stavio. Dobro, ovo je veličko. Dame su manje, imam ja i manje brojeve. To sam sad tako spremio, jedno 50 pari. Znači, majstore, koja god dama želi da ima da, toplo na nogama. Da, to ja tako poklenem džabe. Eto, vidite, to je lijepo. Provede zimu, vidite. Dobro. Svaka vam čast. Evo, vidite, evo. Ja singirica, jeste? Da, singirica. Kako li je bilo nego kod majstra? Udo, redko to bude. Te bude redko. Da. A ovak znači... E sad vidite, ako njoj slučajno veličko, ona će samo malo to da skrati. No, ja ću. Pa da, znate, A vi to časkom napijete? Pa da, kako neka, pa da. A šta me to košta? A ostaviš lijepu uspomenu ženama, eto. Pa da, one to volu. Pa da. Hoće gledati tako kad dođem u vaše godine? Pa ako da ne. E sad, treba i živiti volko. Pa da. Koliko imate? Po sedam, fali već mjeseci i po dana, pa 74. Pa da, hvala Bogu. Svaka vam čast. Pa znači, za mjesec i po dana, prvo ćemo opraviti novu godinu, pa ćemo onda doći na rođendan. Da, tamo, oko naše nove godine. Ako da Bog, bit će 74. A, majster, svaka vam čast. Nek da Bog. Čekajte, još jedan. Da vi još ijete dugo. Dajte, pa da žurimo. A jel vi... Rekao da ima tri kate. Jel vi ćurčije fircate? Ako da ne i kvircamo, pa sva šta radimo, pa da. Ja najviše tako pomalo, nešto krpim. Tu je sad... Radite, gledam, s otim makazama radite kao da ste frizer. Pa da. Štucujete svako. Pa da. Kao frizer, pa da. Se sad, nešto sam ja naučio, kad bih hteo da ispeglam ovo, znači morao bi da pokosim. Pokosi i eksere tako okolo. Da ste ostavili moje telefone, ja? Nije, to je tako, to je to. Pošta možda, šta ja znam. E sad, vidite, onda bude tako. Zato to mora da bude. E sad sam ja nestrpljiv, ja bih već danas da vam poklonim ovo, međutim ne vredi. Koji dan danas, majstre? Danas je utorak 30. Utorak već? Ovi mjesec ima 30 dana. Aha. Ja ću ovu petak podijeliti. Da, možete kad petak dođete. Noću. I evo, pa ovo se ne čuje. Kad se vratite u sitne sata, onda se ne čuje. Ovo znate kad mekano gazite. Ju. Zeko, zekane, šapice ti mekane. Biće niko. Da, pesma. Da ćemo pokazati kako ova mašinica radi. Pa ćete vi mene uzeti za šagrta, majstore? Koliko bi mi trebalo? Koliko ne možete, znate zašto? Što? Pa, šegrt ne bi se priznalo, ja nisam ujavljen, kako da kažem, znate. Neka, da ja imam znanja, to... E, sad to mogu da naučim, da malo šijete i tako, to bi moglo, eto, ovako, da vas ujavim, to ne može, onda treba redom, mislim, znate kako je. Jel bi morao ujutro ići po hlebnoj stolici, tako da... To bi ja uradio. To je nekad bilo kad sam ja bio šegrt, znate, onda je to bilo. Da šegrt dođe pa loži vatru. Da, to je bilo, da. Joj, ne samo to sve,
i vatra i svega, svega je bilo. Ovdje je šire. Čekaj, smo zvijeli par, jesmo, dobro je. Par. Kako vi sad znate da je par? A evo, vidite, evo vidite da je par. A svašta, pitam, pitam stručnjaka svašta. A ovaj nož je za krojenje, jesli? No, to je pravi krznarski nož. Ko ti se? Ovo oštri od brice? Oštrije, to je žilet u stvari. Juh. Da, to je žilet. To je žilet, to je iz Nemačke. Donese, pa pola žileta se otine, pola se me stavlja unutra. Evo, vidite. Evo, to je to, sad smo to dobili. Evo, te mi pavića. Vidite vi ovaj rad. Pa ne, eto, vidite. E, sve, tako ja sve tu... ti makazama radite? Pa da, jedne su na, ovaj, kod majstora na oštrenjima, jedne u Novom Sadu. Dobar. Kod Sabone crkve, pa onaj, znate, Bek Anđelko, eto, kod njega nosim, eto. Matori je umro, ostao je mladi, on je nastavio, eto, i on radi, eto, vidite. Evo, vidite, eto. E sad, lijepo stavi u cipelu, onako, nezgodno, onda bi mu se išla bi po, kako da kažem, po cipeli. Ovo sad zakoči po stavi u svom mjestu. Da. E sad, ako je malo velička, ona će uzeti. Ne brinite vi, to što ona je veličko, ona će malo, ostaći među nama. Da će ona će malo još. Niste kijeli nekad od lake, niste? Ne, nikad. Mogu bi je jesti, jer sam ono učio. Ali ne, evo, vidite. Ali ne.